hipogrifi oko nas. I vrata otvaramo baš svim stvorenjima. Jedan jako, dva ili tri, svi u intonaciji. Čik to da probaš, na mene liči baš. Nova škola prijateljstva, sad je to. Mi pripadamo njoj i učimo da delimo svoj put sad nađi, jer to važno je. Prijateljstvo uvek znaj, vodi do pobede. nije svo znanje u knjigama, nešto u srcu je. Zato mu veruj, nek vodi nas, drugarstvo porašće. Nauči smo dobrotu, sada širimo je svud. Delimo da što smo dobili, da bi svi razumeli. Nova škola prijateljstva, sad je to. Mi pripadamo njoj i učimo da delimo svoj put sad nađi, jer to važno je. Prijateljstvo uvek znaj, vodi do pobede. O, dobro! Ako ćete da prestanete da pevate, Smolder može da ostane. Ako zmaj ostane, jak ostane. Znam da ćeš učiniti pretvarante ponosnim, Ocelus. Pripadaš ovde. A sad, možeš li da mi pokažeš te stepenice koje si pomenula? Šta? Mesto ti je kod kuće. Misliš da me zanima što se stekao prijatelje? Molim te, deka grafe. Dobro, dobro. Prestavi da radiš to. Izgleda da sam dobra glavna savjetnica, ha? Da, pisanje pravilnika je bila najzabavnija stvar. Jedva čekam da počnem da radim na nastavnom programu. Uz malu pomoć prijatelja. Uloge tumači: Marijana Aranđelović, Jelena Jovičić, Aleksandra Širkić, Snežana Jeremić-Nešković i Marko Marković. Tonski snimatelj Vladislava Spasić. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Slobodanka Ivanović. Songovi Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.